Pozdrav, dragi ljudi, ovo je moj prvi video i neizmjerno sam srećna što mogu ovo sa vama da podijelim. Želim da vam stvarno prenesem i napisala sam na svojoj Facebook stranici. Moja misija je da vam pomognem da saznate na neki način ko ste i da jednostavno zaboravite na to da niste dovoljno dobri, da ne valjate, da svima smetate, da ste došli na ovaj svijet zato što ste jednostavno morali da budete tu, da ispravljate neke greške i ostalo. To je nešto što ćemo ostavljati po strani i stvarno ću se truditi da sa vama radim na najbolji mogući način, sa saznanjima koje sam ja spoznala i koje ću vam rado preneti. Pričat ću vam o svemu, o ljubavi, životu, novcu. Moja prva knjiga je knjiga koja govori na neki način o ispravnosti, ali ispravnosti koja je bitna za vas i vaše srce, a ne o ispravnosti koju govore neki drugi ljudi. I sve što želim da shvatite i da živite život onako kako treba da ga živite, jeste da je vaš svet ogledalo vas samih i da sve što dajete svetu, to vam se po pravilu i vraća. I da jednostavno različitim metodama možete promijeniti svoje živote onako kako možda zamišljate i mislite kako to nije moguće, u stvari je sve moguće. Ako sam mogla ja, možete i vi. I samo ovim putem želim da vas pozdravim i vidimo se narednih dana na mom YouTube kanalu Odgovori duše. I to je došlo u meditaciji, jednostavno sam shvatila da će to biti naziv, jer svi mi tragamo za nekim odgovorima i svakog dana se uvek pitamo, uvek se nešto pitamo i prosto odgovori su nešto što dobijamo, ali pitanje je kakvi su to odgovori, da li potiču od nekih drugih ljudi, od nekih realnosti ili mi zapravo treba da stvaramo našu realnost i da slušamo našu dušu i odgovore koje tu postoje. Ali pričat ćemo već o tome, tako da vas puno pozdravljam i vidimo se.